Dok su čekali prikazivanje klipova, Maja Marinković i Milan Janković Čorba nikad iskrenije popričali su o svom odnosu i stavili sve karte na sto. Maji nije bilo svejedno kada je čula sve što joj je Čorba zasuo u lice. Bilo mi je žao kada sam te vidio da juče plačeš. Užasno mi je bilo zato što si mi draga. Znaš da niko nema od muškaraca ovde pažnju koju imaš ti. Tara nema od Ša, Jovana nema od Karića, ali ja nikada ne bih mogao da budem u vezi sa tobom. Nisam se zaljubio u tebe, ali sam te zavoleo na neki način. Da sam znao da si takva, poštetao bih te nekih stvari. Slaba si ponekad i priglupa, govorio je Čorba. Znači ti sve radiš zato što ti je žao, zaključila je Maja.